Početak leta označava i novu sezonu kupanja na obrenovačkim bazenima. Ovogodišnja cena dnevne ulaznice je 218 dinara, čime su obrenovački bazeni već dugi niz godina van konkurencije. Ono što je jako važno jeste da bukvalno 20 ljudi svakodnevno brine o kako bezbednosti, tako o higijeni bazena. Imamo ugostiteljstvo, imamo sve ono što je potrebno da se naši sugrađani, odnosno kupači našim bazenima, osjećaju prijatno. Danas smo imali posetu članova veća opštine Obrenovac i jako je bitno da znamo da opština Obrenovac stoji iza nas i samo na taj način možemo adekvatno i kvalitetno pružiti uslugu našim sugrađanima. Korišćenje ležaljki suncobrana je besplatno, a da biste uživali na toboganu potrebno je da izdvojite 100 dinara. Ono što jeste novina ove godine je da smo uveli kartu za tobogan, dnevnu kartu, dakle ona košta 100 dinara. Ranije godina smo imali ogromnu gužvu na toboganu gde su deca morala na licu mesta da plaćaju i to je stvaralo gužvu i nije bilo bezbedno za tu decu. Sada na blagajni karta košta 100 dinara, oni dobiju narukvicu u određenoj boji koja je vodootporna i koju koriste taj dan neograničeno do spuštanja sa tobogana. Dobre stvari ne treba menjati, pa je sreda ostala rezervisana za učenike. Velika stvar je što je nastavljena tradicija od ranijih godina, besplatna sreda za sve osnovce i srednjoškolce, to je svi učenici osnovnih i srednjih škola uz đačku knjižicu moći da posete obrenovačke bazene besplatno. I dok oni stariji uživaju u plivanju ili sunčenju, najmlađi su kod tobogana. Evo i kako oni komentarišu novu sezonu na obrenovačkim bazenima. Baš je lepo, nije hladna voda, topla. Dolazim sa starijom sestrom i sa drugom i kupamo se u bazenu i kupim na rukvicu 100 dinara i ceo dan imamo na tobogan. Uživam, topla je voda, dobro, sve okej. Jedem, ovdje ima neka prodavnica. Kupam se, idem na tobogan, jedem mekike. Kada vremenske prilike budu dozvoljavale, petkom će se organizovati i noćna kupanja, a cena ulaznice će iznositi 218 dinara.